sam u životu radio samo ovako, nisam snimao. Evo ga mladi gospodin koji me primio da ne idem peške. Ovo je drugi sloj, tako? Ovo je ukupno negdje 7 cm koliko se gleda. Odlično ide, koliko dnevno uradio? Negdje po kilometar, kaže mi Milan i više ide dnevno. Koliko je težina? Kako me zovete? To je mali valjak, tako? Koja mu je marka? Aman? Aman valjak, a ovaj tamo je... Jakuš. Ima jednu brzinu sad. Brže. A koliko može brzo da ide? Ne, ne. Nemoj sad. Nemoj sad. Koliko ste počeli još? Od 7. Dobro. Razvidelilo se. Sipiru čanak se vidiš. Ona se ustane rano. Prvi sloj, evo to je prošlo juče, a ovo sad što se radi do ovde, to je drugi sloj, znači. Ajde da vas vidim. Koliko tu ima tona? Koliko ima tona ovde? Koliko ima tona? Mislim da ima oko 35 tona. 35 tona? Tona za koliko dužinski? Koliko dužinu? Pa on sad odbija oko 60 metara. 40 metara? 60 metara. Na tu širinu, na tude grini. Da, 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 7 cm. 4. Ovo je... Ovo je iće bilo 6. 6 i sad 4. 10 cm. Ovo je mi što šteno.
ste svi radili 10 cm, a? Ok, hvala. Tako je, hvala. Prvi sloj. Radi se zaista dobro. Biće uživanje da se vozi. Se vodi računa. Ide voz.